Ja smo za Lexi bija, brate, ova. Nije mi nešto, brate. Da smo flash mid, poput flash na pogasili se. Gasili su moli. Držim kuću. Držim kuću. Tek. Sandwich. Pazi, pazi. Sandwich. Bravo. Bravo, bravo. Držim kuću. Ja sam konektor došao. Klip, klip, treba mi za Instagram sutra, molim vas. Kada bacim? Treba mi za Instagram sutra.